Traže način da Moskvi oduzmu pravo veta u Ujedinjenim nacijama. Putin će cilj ostvariti, ali to će Rusiju skupo koštati. Prizivaju Majdan u Srbiji. Evropska unija sankcijama protiv Rusije kaznila Srbiju. Zabranili da turniri nose imena stradalih u padu helikoptera. Ovako izgledaju današnje dnevne novine. Ovo su neki od naslova. Njih prelistavam i komentarišem u društvu najmlađih članova tima Vladete Jankovića za Beograd na predstojećim izborima. Moji sagovornici su Nina Stojaković iz Pokreta slobodnih građana i Stefana Ninić iz Demokratske stranke. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Dakle, hajde prvo da se osvrnemo na ono što je tokom sinoćnje, tokom večeri prethodne stigao kao informacija. To smo takođe imali u vestima. Dakle, otkazana je tribina koja je bila zakazana u Ziri. Koje je zvanično objašnjenje? A šta vi mislite da je objašnjenje? Nina, ćemo od vas. Pa može. Dakle, ta tribina bila je unapred zakazana, prostor bukiran, uredno plaćen i nekoliko sati pred početak tribine mi smo dobili obaveštenje kako prethodni korisnik sale neće završiti svoj događaj do termina kada bi trebala naša tribina da počne, te da oni nama odkazuju salu. Mi smo se naravno pojavili ispred Zire, s obzirom da nam je bilo jasno da se radi o nekoj vrsti opstrukcije i posle smo se uverili svojim očima da su sve sale bile prazne, tako da su nam otkazali salu očigledno iz političkih razloga. Da, to sam htjela da pitam vas, Stefane. Dakle, ovo je zvanično objašnjenje. Koje objašnjenje vi čitate između redova? Pa objašnjenje je jednostavno koje možemo da vidimo ne samo juče u Ziri. Dakle, to je bila samo jedna u nizu sala koje su otkazane tokom ove izborne kampanje. Dakle, kao što se desilo našem timu Vladete Jankovića u Beogradu, da je sala juče otkazana, tako da smo imali otkazivanje i u drugim gradovima po Srbiji u prethodnom periodu. I objašnjenje koje ja mogu da lično vidim iz svega toga jeste da ovaj režim očigledno da jeste u određenoj vrsti straha čim radi takve stvari. Dakle, nikome ne ide u prilog u izbornoj kampanji da dolazimo u situaciju da ne možemo da se okupimo u jednom prostoru u kojem ćemo moći i sa našim članovima i simpatizerima i sa građanima koji žele da čuju neke naše planove i viziju za grad Beograd, da nama se onemogućava da koristimo tu salu. Dakle, očigledno da je u pitanju pokušaj manipulacije od strane vladajućih struktura kako bi što manje vremena mogli da provedemo baveći se konkretno izbornom kampanjom u kojem predlažemo određena rešenja, a više se baveći stvarima kao što su, na primjer, pronalaženje prostora. Zato što još jedna stvar koju sam volio da napomenem, mi ne dobijamo od opština prostore koji su jednostavno oni u obavezi zakonski da omoguće svim građanima. A s kojim obrazloženjem oni vama to onemogućavaju? S kojim opravdanjem, izgovorom? Dakle, osim izgovora da se već nešto održava svaki put u predloženim terminima, što možemo da kažemo, ok, možda i postoji mogućnost za tako nešto. Drugo opravdanje, jednostavno ga nema. Dešavalo se čak i da se ne jave jednostavno na telefon ili da ne dobijemo odgovor u slučaju da je zvaničan dopis poslat. Da. Dakle, vas smo ovog jutra pozvali zato što ste najmlađi članovi tima. Nećete zameriti što ću reći vaše godine, 26 i 27 godina. I to je nešto što se često spočitava našim političarima. Pa sada evo kažu, ovi koji su već nekoliko decenija na sceni, oni se nikada nisu bavili ni jednim drugim zanimanjem nego su ceo život političari. Jel mislite da ste premladi za ulazak u te ozbiljne vode? Mislite da je pravi put da prva osoba stvori neki profesionalni put u nekoj drugoj oblasti, a onda sa tim znanjem doprinese društvu kroz bavljanje politikom? I da li strahujete od te etikete koja se pripisuje sada ovim iskusnim političarima koji su ceo život u politici? Da, pa ima dosta takvih i definitivno ne bih volela da budem jedna od tih ljudi koji ceo svoj radni staž provedu u političkim strankama. Međutim, politika uopšte nije bila u planu, posebno ne na ovaj način. To je više došlo iz neke, da kažem, nužde i potrebe da se uključim u bilo kakva dešavanja. To da li ću se politikom baviti na tako ozbiljan način u smislu nekog zaposlenja, to ćemo još videti. Meni je za sada bitno da se nalazim u društvu ljudi i za stolom gde se donosi, gde će se donositi odluke. Smatram da je mladost naš najveći kapital i da nije fair da nas neko posmatra
kao mlade ljude koji ne znaju ništa i nemaju iskustva, jer mi itekako znamo stvari, posebno recimo ako govorimo o ovom timu Vladetinom, to podjednako nije fair kao recimo što profesor u Vladeti spočitavaju to što je star. Tako nama govore da smo mladi. Mislim da ta kombinacija njegovog iskustva i naše energije je zapravo dobitna kombinacija. Da, oni donose odluke. Kakva je postavka tu? Jel mislite da stariji treba da donose odluke, a da mladi koriste tu svoju energiju za izvršavanje istih ili se i glas iskusnijeg i starijeg podjednako vredno je kao i glas mladi? Ja mislim da to mora da bude jednako i mislim da je to i zamisao cijelog ovog tima, zato što nekako do sada kada god se govorilo o mladima i politici, uvek se to svodilo na recimo obrazovanje. A sa druge strane, mi moramo da budemo svesni toga da svaki aspekt politike podjednako utiče kako i na ove starije, tako i na mlade. I zbog toga je važno da se nijedna odluka ne donese bez učešća neke mlade osobe koje će tu zastupati interese svoje generacije. A ne lično sebe. Zato što se kod nas često doživljava upravo to. Dakle, ili imamo mlade koji se bave politikom, a u stvari se bave svojim ličnim razvojem, ili imamo mlade koji ne veruju da politika može bilo šta da promeni u njihovom životu. Pa kako sada naći, evo Stefane za vas, kako sad naći balans? Dakle, kako probuditi mlade? Pa to je pitanje koje svi jednostavno se pitaju, što se kaže pitanje od milion dolara, ali... A zar vama odgovor nije bliže s obzirom da je to pitanje vaših prijatelja, ljudi sa kojima vi provodite vreme? Pa šta, koji su to odgovori? Ja mislim da svako od nas mora na svom ličnom primjeru da pokaže zašto vredi boriti se, ne za mene, nego da svaki mlad čovjek treba da se... Dakle, ne treba ni da izađe 3. aprila zbog Nine ili zbog mene, već zbog sebe da izađe. Ali smo mi tu da svojim ličnim... A što zbog sebe? Šta je to što vi sad njemu kažete? Izađi 3. aprila zato što će 4. biti šta? Zato što ako svi zajedno uradimo maksimalno ono što je do nas, 4. aprila stvarno možemo početi normalnije da živimo. Ja nisam neko ko voli da... Kad kažete normalnije, šta to znači? Šta je normalno za jednog mladog čoveka i koje su to njemu stavke koje su važne? Za mladog čoveka je pre svega normalno da živi u jednom uređenom sistemu. Dakle, kao što je situacija u kojoj ljudi odlaze iz Srbije, prevashodno mladi ljudi, i svi misle da je to konkretno isključivo ekonomskih razloga, da je to zato što ne mogu da se zaposle ili ako se zaposle rade za malu platu, to nije jedini, možda čak ni najbitniji razlog. Šta najčešće kažu ljudi, vaši prijatelji, kolege, zašto odlaze? Ja kad razgovaram sa prijateljima, ima stvarno ljudi koje poznajem koji su otišli, neki se i vraćaju, ali više turistički se sada vraćaju u svoju zemlju. Jednostavno ne žele da žive u jednoj atmosferi koja je nezdrava u potpunosti. Ljudi jednostavno žele samo da žive normalno, da vode svoj život, da ne moraju da razmišljaju svaki dan o politici. I to i jeste poenta. Dakle, nije ni nužno potrebno da mi svakoga dana se bavimo politikom u smislu da nam ceo život i sve što radimo zavisi od toga kako je to kreirano kroz jednu medijsku propagandu. To je stvari koje je potrebno što pre promeniti. Dakle, ja bih najviše da to možemo još danas, evo čim izađemo iz studija, ali bit će dobro i ako budemo 3. aprila uspeli to da promenimo. Da se mladim ljudima pruži šansa da sami odlučuju o svojoj sudbini, da nije potrebna partijska knjižica za zapošljavanje, da je dovoljno to što će oni kroz srednju školu pa kasnije i kroz fakultete da steknu znanje i da to znanje mogu da primene. A da isto tako, kada primenjuju to svoje znanje, dakle da mogu i da zarađuju dovoljno u firmama u kojima će raditi i da ne budu zavisni od vlasti, koja god to vlast bila u pitanju. Da, i odgovor, jedan od potencijalnih odgovora kada vas verovatno neko od vaših prijatelja, kolega, drugova čuje i kada vi to izgovorite, taj neko može da kaže pa da, ali kao što se ni ovo stanje nije napravilo preko noći, već je trebalo 10 godina, kako imam li ja, a u nekim sam 20, imam li ja još 10 godina za gubljenje? Dakle, čak i da se promeni vlast, šta tim mladim ljudima garantuje da će se to ozdravljenje o kojem vi govorite, da će se ono desiti brzo? Pa ne, nemaju još 10 godina da izgube, tako da 3. aprila moraju da izađu na izbore i da glasaju. S druge strane, nemaju šta da izgube.
Znači, mi ovdje imamo već istu garnituru 20-30 godina i zaista do sada da su nešto želeli i mogli da promene, oni bi promenili. Tako da... A dio te garniture je i Vladeta Janković u jednom trenutku je bio, kad kažete 20-30 godina. Da, na neki način jeste, ali s obzirom na ljude koji uključio u svoj tim, možemo da zaključimo da ja zaista mislim da će to biti... imamo dobar program, imamo stvarno velike stručnjake, imamo tribine na kojima ljudi mogu doći i postaviti pitanje sve što ih zanima. Tako da na neki način ti ljudi koji stoje iza njega su garant toga da ono što je obećano da će to biti isprovedeno. Dakle, šta je to što vi mislite od... da je Beogradu najneophodnije. Dakle, evo, malo pre smo imali izveštaj, sutra kreće taj brzi voz Beograd-Novi Sad, dakle, sa nove železničke stanice Prokop. Malo pre sam govorila sa arhitektom Bojanom Kovačevićem o rekonstrukciji generalštaba. Dakle, šta je to što bi, evo, da se desi taj 4. april u tom scenariju o kom vi želite i priželjkujete? Šta mislite da je prvi korak koji bi trebalo uraditi? Beograd ima zaista puno problema i bukvalno ne znamo odakle krenuti. Da, ali definitivno je možda taj urbanizam nešto što trenutno ljude najviše muči na tom nekom tehničkom nivou. Znači, svedoci smo toga koliko recimo vremena nama trebalo sada da dođemo do ovde zbog saobraćenih gužvi. Stalno se govori o izgradnji tog metroa protiv kojeg mi naravno nemamo ništa, samo mislimo da način na koji će on biti izgrađen, koliko će biti plaćen i kuda će on prolaziti nije najbolje rješenje za grad Beograd. Da. E, a sada kada pričamo o metrou, svaka vlast ovdje ima svoj projekat praktično za metro, pa evo i ova trenutna. I sada i svaka vlast onaj pređašnji projekat ili obustavi ili ga stopira, odnosno zameni. Imamo li sad ponovo vremena za to? Dakle, te saobraćajne gužve koje su očigledne i evidentne, Kako ih promeniti ukoliko sad kada dođe nova vlast, također taj beogradski metro krene jedan projekat iznova? To su ozbiljni projekti za koje su potrebne godine i vreme. Pa taj projekat mora da se revidira. Dakle, neophodno je tu raditi prvi i osnovni razlog. Taj projekat se sprovodi novcem građana koji to finansiraju. Dakle, to nije iz privatnog novca neko je rešio da gradi metro, pa onda neka ga radi kako on hoće. Tako da on mora da se revidira jer nije normalno da jednostavno metro u Beogradu košta tri puta skuplje nego u bilo kom drugom evropskom gradu kada su drugi gradovi ga gradili. Drugo, nije također normalno da taj metro ide od trase A do trase B koje su faktički nepostojeće u smislu ljudi koji tu žive. Dakle, to što je vlast izrekla kako će tu za nekih 20 godina neko živeti, to je sve na nivou predviđanja. Dakle, konkretno govorimo o toj liniji koja ide o Makiša. Tako da, to je nešto što... Zašto to doživljavate kao predviđanje, a ne kao neku viziju? Dakle, viziju razvoja grada. Pa, ja jednostavno ne vidim viziju, ne vidim da će uopšte se grad širiti, da će imati više stanovnika u situaciji u kojoj ostaje ista vlast. Kako na gradu, tako i u Republici. Mi imamo situaciju u kojoj, evo i malo prije sam imao priliku da pročitam u vašim novinama, dakle, koliko samo ljudi odlazi, ako sam dobro pročitao, 244.000 u posljednjih 5 godina. Tako da nema tu nikakvog širenja. Jednostavno, sve mora da se menja iz korena, nama je stvarno potrebna suštinska promjena i u toj situaciji mi možemo da očekujemo da ostankom sadašnje vlasti jednostavno je totalno nepotrebno graditi metro jer neće imati ko da se vozi u njemu. Da. Dakle, kako izgleda vaša kampanja? Evo, kažete, imate tribine koje nekada i ne možete da realizujete, ali kako izgleda ono što se također spočitavalo na početku posle određenih izjava profesoru Jankoviću je taj elitizam, ta koncentrisanost na centralne gradske opštine, a ne i na ove prigradske. Dakle, kako, na čije glasove vi računate? Mislim da to nije tačno da smo samo u centru grada. Naprotiv, barem jednom, dva put nedeljno se odlazi na obode grada. Tako da kampanja je koncipirana na razgovoru sa građanima, na tim tribinama na kojima zaista se pojavljuje dosta ljudi. Posebno kad odemo na neka mesta koje nisu u centru grada, gde ljudi nemaju toliko često šansu da nekoga od nas ili profesora Vlade tu sretnu na ulici.
I radimo te štandove koji su zapravo super stvar za komunikaciju sa ljudima. Tako da na tome smo trenutno bazirali našu kampanju. Da, i kako je raspoloženje i kakav je puls nacije kada izađete među narod i kada komunicirate, kada ste onako oči u oči sa njima? Pa ja stvarno mislim da ljudi su počeli da veruju da je moguće nešto uraditi. Možda je to naša zabluda, ali ne bih rekao, zato što stvarno vidim kod ljudi određenu spremnost da ne samo izađu na izbore. Dakle, nalazimo se u situaciju u kojoj nije samo dovoljno da se probudimo 3. ujutru i odemo da glasamo. Dakle, ja vidim stvarno spremnost i to ne samo kod aktivista političkih partija, nego i kod nekih drugih ljudi, prijatelja. A kolika je vaša vidljivost? Oprosti što vas prekidam. Dakle, kolika je vidljivost? S jedne strane mi vidimo izuzetno jaku kampanju vladajuće stranke i to na dva koloseka. Dakle, vidimo također kampanju predsjedničkog kandidata Ujedinjene Srbije Zdravka Ponoša. Koliko je profesor Vladeta Janković vidljiv, koliko ste vi vidljivi, dakle, čini se, evo, možda je to moj subjektivni osjećaj, da to nije u onom kapacitetu. Delo je kao da verujete u sigurnu pobedu, pa da nije nužna toliko agresivna kampanja. Lično ne verujem u sigurnu pobedu i smatram da svako od nas mora da doprinese tome što mi sa ove strane, što ljudi koji treba da glasaju, dakle ne možemo bez njih, a mislim da radimo u skladu sa svojim mogućnostima. Dakle, doživljavamo to da nam ne daju prostore. Ako govorimo znači, o prostorima koji su recimo kad opštinski... Kad govorite o mogućnostima, mislite na novčane mogućnosti ili vremenske? Ili... Ne, više na novčane i na generalno recimo pristup medijima. Mi do sada nismo imali ni jedan poziv recimo na javni servis. Na primjer, gdje bi zapravo građani mogli malo više da čuju o nama. Tako da... A su građani čuli, evo, kada izađete, kada postavite taj štand, jel građani znaju da je profesor Janković kandidat za, to jest prvi na listi za gradske izbore? Pa građani koji prilaze štandovima i s kojima razgovaramo, generalno jesu upoznati i znaju ko su kandidati, s tim što mi smatramo svakako da to nije dovoljno da se zna ko su kandidati. Dakle, nama je važno da predstavimo i šta mi želimo da radimo, šta mi želimo da menjamo i to je nešto što jeste u velikoj meri problematično zato što nam se ne pruža prilika te vrste. Za građane mislim da je mnogo bitnije od toga ko je Nina ili ko je Stefan ili ko je Vladeta, šta će ti ljudi raditi. Na koji način će doprineti... I šta ćete vas dvoje raditi, evo, da se 4. to jest da se 3. aprila većina građana opredeli za vašu listu. Koje će vaše uloge biti u gradu Beogradu? Pa nismo još razgovarali o tome, to, o funkcijama i kadriranju ćemo kasnije. Ćete biti gradski funkcioneri? Stvarno nismo i dalje pričali o tome, da. Meni je važnije samo da budem deo cijele ove priče u smislu borbe. Zaista mi je jako stalo i jako mi je važno da ovi izbori prođu onako kako treba i da napokon ovaj grad krene, ne samo grad, nego i cijela zemlja, da se menja, zato što imala sam koliko toliko sreće, ja to recimo i zbog tog političkog aktivizma, da upoznajem ljude svojih godina iz nekih razvijenih evropskih zemalja i da vidim način na koji oni žive, koji je toliko daleko od ovoga, sa čime se mi svakodnevno susrećemo i prosto zaista želim da moja generacija, generacije koje dolaze, imaju taj... Pa ja mogu da kažem luksuz koji imaju evropske zemlje i njihova omladina. Dakle, da nemaju problem da... Koji to luksuz imaju mladi u Evropi, a nema ni ovdje? Za nas je to luksuz. Dakle, imamo recimo problem stanovanja mladih ljudi u Beogradu. Ja imam 26 godina i dalje živim sa roditeljima. Zato što nemam mogućnost da iznajmim stan ili da kupim. Mogu, ali je jako skupo i to bi me onda koštalo nekih drugih odricanja. Tako da, definitivno... A da li je to možda, da li je to vaš izbor? Zato što se bavite politikom i da ste izabrali neki drugi put, neki drugi posao, da li bi to bilo... Pa ne mislim da je to zbog politike, zato što sam ja okružena ljudima koji se politikom ne bave, a imaju isti problem. Rešenje za to mi nudimo u okviru programa stanovanja u Beogradu. Dakle, osim što smatramo da Beograd treba da se širi u širinu, a ne u visinu, kako je to bio slučaj do sada. Recimo, gradnja tih neprofitnih stanova, koji ne bi bili namenjeni samo za mlade, već i za, recimo, umetnike ili ljude koji rade u javnom sektoru. Na taj način grad bi, dakle, gradio od svog novca stanove, koje bi kasnije prodavao bez profita
mladim ljudima. Šta je to još od tih stvari sa kojima se suočavaju mladi ljudi? Eto, vi ste politikološkinja, je li tako? Završili ste fakultet političkih nauka, završili ste fakultet, imate to u srednjim 20-im ste i šta je to? Živite sa roditeljima, kakva je mogućnost da vi nađete neki posao? Dakle, kako izgleda taj ulazak u svet odraslih za jednog mladog čoveka u Srbiji? Haotično. Samo stupanje na tržište rada za mlade ljude ovde je, meni je bilo jedno jako onako neprijatno iskustvo, zato što sam se nadala kada diplomiram, to je to, sada ću ja naći posao i sada ću kao i napokon preuzeti kontrolu nad svojim životom. A kada pričate sa evropskim kolegama, pa nije ni kod njih tako, dakle i oni rade tokom fakulteta, je li tako? Da. Onda idu na prakse neke, neplaćene, volontiraju. Pa nisu baš neplaćene sve i to je također nešto što... Jesu spremni mladi ljudi u Srbiji na neplaćenu praksu, radi sticanja znanja i iskustva? Mislim da mladi ljudi nisu u situaciji da idu na neplaćene prakse, prosto ne mogu to sebi da priušte. Ja nisam mogla to sebi da priuštim. Ja sam morala tokom studija da radim poslove od kojih bih zarađivala neki džeparac, ili šta god i to je upravo jedan od programa za mlade, recimo u Beogradu, uvođenje tih plaćenih praksi u dogovoru recimo sa nekim državnim službama, ali i sa privatnim preduzećima u gradu. Da, šta je još to, Stefane? Hajde nam, probajte da nam ukažete na osnovne probleme vaše generacije, ne bi li vas možda odrasli, ne odrasli, ali ovi stariji koji su donosioci i odluka i kreatori te politike koje se tiče i vas, ne bi li vas čuli i usvojili? Dakle, šta je to? Dakle, nemogućnost nalaženja posla, nemogućnost osamostaljivanja, ukoliko sam shvatila. Prolongiranje s rađenjem, to sam videla skoro u jednom vašem intervju, da. Dakle, zašto se mladi u srednjim 20-im ne odlučuju tako lako na porodicu? Pa ne odlučuju se iz jednostavnog razloga. Nemaju uslove da zasnuju porodicu. Jednostavno, dakle, tu, ali opet, kao što si malo pre naglasio, tu nije samo stvar finansijske prirode. Mnogi mladi ljudi ne žele jednostavno ni sutra da im deca odrastaju u ovakvom sistemu. U sistemu u kojem umjesto mi kad smo bili deca, dakle, mi vikendom ujutru gledamo crtani film, to je na RTS-u, danas je to nemoguće. Danas su neke druge stvari u fokusu i jednostavno, dakle, sam sistem je takav da mladi ljudi nemaju želju, bukvalno, a čak i ako imaju želju, nemaju mogućnost da zasnuju porodicu. Ali, kao jedan od krucijalnih razloga zašto mislim da je problematična situacija u kojoj se mladi ljudi nalaze, jeste to, upravo ona rečenica, kad pričamo o budućnosti, mladi su budućnost. E pa tu je, po meni, suština problema, pošto mladi su sadašnjost. Jer mi smo ljudi kao i svi drugi koji živimo u ovom gradu i ovoj zemlji i smatramo da možemo na minimum jednako dobar način da doprinesemo da se nešto menja na bolje. I to je razlog zašto smo i mi ovde, zašto verujemo da stvarno može da bude bolje posle 3. aprila svakog narednog dana i daćemo sve od sebe da tako i bude. Da, na RTS-u ima crtanih filmova i emisije za decu, ja to moram zaista da kažem. Možda niste pažljivo pratili, možda to nije sfera vašeg interesovanja, pogotovo RTS-2 ima zaista dobar taj kulturni, to je obrazovni program. A zašto vas dvoje niste odlučili? Dakle, je li bila ta dilema ostati ili otići, šta je prevagnulo? Ja sam u jednom momentu razmišljala da upišem master preko i onda da mi to bude u stvari neka karta da ostanem par godina da vidim hoću li se snaći. Međutim, iz finansijskih razloga nisam otišla na taj master. Konkretno, evo, moj brat se recimo odselio pre 10 dana za Austriju. Znam zaista puno ljudi koji su otišli i ono što je Stefan rekao, ponovit ću, ne mislim da je razlog samo novac, nego jednostavno neki nedostatak perspektive. Sada, ako malo pre spominjali ste tu rađanje, recimo, kod mladih parova. Ja sam u nekim godinama gde naravno razmišljam o tome da zasnujem porodicu, imam stabilnu vezu i to želim. I ne mislim da je niko na ovom svetu rodio dete u idealnom momentu, da je imao sve savršene uslove i odlučio se da tada zasnuje porodicu, već se radi o nekoj sigurnosti, o nekoj izvesnosti da će sve biti u redu, da se neće desiti nešto nepredviđeno. Dakle, ne mislim da je novac tu ključan. Mi, recimo, kod nas najviše beba se rađalo posle Drugog svjetskog rata i posle pada Miloševića. Država je tada bila dosta oštećena, također nije bilo novca, ali postojala nada da stvari idu na bolje.
I ako ljudima ne ponudimo tu nadu, konkretno mladim parovima ili ženama, mislim da nećemo daleko dogurati. Tako da te mere koje mlade majke i mladi parovi dobijaju nisu dobre. Imamo, za primjer, evo sad problem stanovanja, recimo, pa za mlade parove oni nude... A kako možda kažete da nisu dobre ukoliko mladi parovi za prvo dete dobiju oko 3000 evra dinarska protivrednost ili ukoliko vlast izađe sa ovom merom 20.000 evra za kupovinu prvog stana? Pa tih 20.000 evra, mislim, uslovi tog konkursa su takvi da... Ja mislim da možda 10 ljudi trenutno može da učestvuje u tom samom konkursu. Ne znam da li ste ispratili to, recimo, jedan od uslova je da oba roditelja nemaju zaradu mesečnu veću od prosečne. Dakle, u zbiru bi to bilo nekih, recimo, 138.000 po paru. Dakle, oni moraju sa svojih 138.000 dinara mesečno sa kojim raspolažu da budu u mogućnosti da podignu kredit i da plaćaju ratu tog stana koji će dobiti, koji je subvencionisan od strane države i da opet od novca kojim ostane žive od prvog do prvog i da odgajaju to dete. Tako da nisu te mere baš toliko savršene. Naravno, super je što postoji neka inicijativa i super je da recimo se nudi tih, pa ajde, malo manje od, da kažem, 3000 evra za prvo rođeno dete, ali to su sve jednokratne mere. Dakle, mi moramo da nađemo neki šablon, da postoji neka kontinuirana pomoć, to ne mora da bude finansijska, ali kao, ajde nam olakšajte ove druge stvari, recimo, olakšajte mi to da ne moram da brinem oko porodiljskog odsustva, da ne moram da brinem o uslovima kojima ću se poroditi, da ne moram da brinem o tome da li ću dobiti otkaz zbog toga što sam trudna i tako dalje. Dakle, to je jedan sistemski problem koji se ne rešava sa davanjem jednokratne novčane pomoći. Hvala vam mnogo što ste ovog jutra bili moji sagovornici. Stefan Ninić i Nina Stojković govorili su za Probudi se. Još jednom hvala. Hvala.